talentom trče. Za neke od ovih trkača pitanje trčanja je pitanje identiteta. Za neke je to stil života. I zašto svi ti ljudi ulažu toliko energije, toliko para, toliko vremena u tako nešto? Ja mislim da odgovor na ovo sva pitanje možemo da pronađemo u specifičnom trenutku u kome se nalazi naša civilizacija danas. Naime, u drugoj polovini 20. veka čovjek je razvio takvu tehnologiju da više ne mora fizički da radi kako bi obezbedio sebi egzistenciju. I u tom trenutku prestao je da se kreće. Znači mi kao ljudska vrsta polako postajemo sve deblji, naši mišići atrofiraju i polako degradiramo kao čitava vrsta. Ono što su jako dobro anticipirali ono crtači Boli, ako ste gledali, to su napravili su oni ljude, evo ih ovde, napravili su oni ljude iz budućnosti koji su tako depresivni, koji su ogledni kao neka masa, voze sa onim foteljama, sve im je na dohvat ruke, sve imaju, ali nekako su skroz tužni. I mi to negde više manje svi znamo da je stvar tako. Šta je ono što mi možemo da uradimo da to promenimo? Da napravimo taj jedan iskorak, da prevaziđemo to otuđenje od prirode. Prvi korak koji možemo da napravimo to je da se fizički aktiviramo. A trčanje, zašto trčimo? Zato što je trčanje fizička aktivnost koja je najprirodnija čoveka. Ako malo analiziramo anatomiju i biomehaniku tela, vidjet ćemo da su ljudi napravljeni tako da trče. Znači, ljudi moraju da trče jednostavno da bi se vratili u taj neki balans sa prirodom. Ali to nije glavni razlog zašto ljudi trče. Ljudi trče pre svega. Broj jedan razlog u svetu zašto ljudi trče jeste da smrše. Mi danas imamo epidemiju bojaznosti u svetu i pokazalo se da je trčanje najefikasniji način da ljudi smršaju. Pored toga, ljudi trče jednostavno zato što žele da izgledaju dobro, žele da budu fit, žele da izgledaju zategnuto, da budu privlačni, da budu seksi. Mislim, svako od nas želi da izgleda privlačno, a trčanje im pomaže i tekako u tome. Pored toga, ljudi trče zato što žele da se osjećaju dobro. Žele da tu svoju neku životnu energiju koju nose u sebi probude, a da ne ostane uspavana tokom celog dana sedim ispred kompjutera i prosto se ne pokrećem. Ljudi trče zato da bi jednostavno izašli iz te neke apatije i kolektivne depresije svi mi ušli. Pored toga, ljudi trče da bi se izbjegli stresa. Trčanje je jako troši mnogo negativne energije, a pored toga jača naše telo i jača našu psihu i na taj način postajemo mnogo otporniji na stres. Ljudi trče zbog toga zato što trčanje pomaže da razviju samopouzdanje, da razviju samodisciplinu. Trčanje je jedan jako dobar mehanizam, jako dobar alat za rad na sebi. Pored toga, ljudi trče da bi mogli kvalitetno da spavaju. Mi smo inače generacija koja je hronično neispavana, hronično umorna, a jednostavno ne možemo dobro da se odmorimo ako pre toga se ne umorimo adekvatno. To znači trčanje dobro da bi mogli kasnije dobro spavati. Neki ljudi trče samo zato što vole kraj treninga. Jer na kraju treninga nama se luče ti hormoni koji su endorfini, koji su ti hormoni sreće i jednostavno osjećamo se poletno, osjećamo neku blagu euforiju i za taj osjećaj jednostavno ništa ne vidali na svetu. Pored toga ljudi trče zato što je neko koje rade, zato što je to jako dobar način da se ostvare socijalni kontakt. To je jako dobar način da se priđe devojci ili dečku, da se pronađu prijatelji, prijateljstva koje se sklapaju između dve ljudi koji istrče zajedno maraton. To su prijateljstva koje su nekako kao u ratu. Pored toga, ljudi trče da bi putovali. Sada je jako veliki trend u svetu, gomila ljudi koji svoje odmore planiraju tako što gledaju kad je u kojoj državi maraton i onda posećaju tu državu da bi trčali tamo taj maraton. Ljudi trče zato što je to u stvari cool, zato što je to postao mainstream obrazac ponašanja. Ljudi trče zato što je to nekako postao deo naše kulture. Ali polako stvari postao deo naše kulture. To je na zapadu već je postalo kako treba. To je nas očekuje. I ono što mi treba da uradimo jeste da taj talas, jedan pozitivni talas, iskorimo što je bolje moguće. I sad odgovor na ovo pitanje jeste da čovek, zašto stvari ljudi trče, jeste ne pronalazimo toj potrebi čoveka koji danas živi u ovom svetu, živi više manje tako mehanički. To je ta potreba čoveka da se jednostavno ispravi tu svoju prirodnu datost, da se osjeća jednostavno dobro, da se osjeća slobodno i da se osjeća najsrednje ako živi.